Fotoskaz. Fotoskaz. Pokloni svoj mi foto, potpiši sliku tu, a ja ću tad ljepoto, vječno znaj čuvati nju. Fotoskaz. Fotoskaz. Potpiši sliku tu. Fotoskaz. Fotoskaz. Vječno znaj čuvati nju. Fotoskaz. Fotoskaz. Znadem djevojčicu bajnu, slatku i strasnu, osjećam ljubav ja trajnu i njoj pjevam ja. Pokloni svoj mi foto, potpiši sliku tu, a ja ću tad ljepoto, vječno znaj čuvati nju. E, ne dam ti sličicu. Svoju. Fotoskaz. I know I stand in line until you think you have the time to spend an evening with me. And if we go someplace to dance, I know that there's a chance you won't be leaving with me. Then afterwards we drop into a quiet little place and have a drink or two. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. I can see it in your eyes that you despise the same old lies you heard the night before. And though it's just a line to you, for me it's true and never seemed so right before. Tokom 60. i 70. godina prošloga veka mnogi momci iz tadašnje Jugoslavije i Srbije, a samim tim i iz našeg grada i njegove okoline, odlazili su u inostranstvo da tamo potraže sreću. Svoj komad neba oni su tražili u Nemačkoj, Francuskoj, Švedskoj, Belgiji, Holandiji, Italiji. Neki su se zaputili čak i preko okeana, pa su se obreli, na primjer, u Kanadi, u Vancouveru, Torontu, onda u Sjedinjenim Državama, New York, Chicago, sve tamo do Kalifornije. Poznajemo momke koji su otišli u Australiju. Tamo u Pertu ima puno Srba, ima u Sidneju, Melbourneu, neki su čak na Novom Zelandu, Brisbane, Auckland, tamo su. Imam jednog prijatelja na Novom Zelandu. Zbog čega su ljudi putovali, mladi tadašnji momci? Pa bilo je razloga raznoraznih, počev od onih ekonomsko-materijalnih, pa onda preko nečega što bismo podveli pod pojam avanturizma, zabave i sličnog. A kakvi su profili tih momaka koji su putovali daleke pute i šta je to njih, kako da kažemo, vuklo u taj svet za koji su oni verovali da je bolji, interesantniji, zanimljiviji, uzbudljiviji? Pa bilo je momaka veoma uljudnih, finih, vaspitanih, školovanih, takozvanih ljudi od struke. Bilo je međutim i takvih koji su popunjavali paletu, što bi se reklo, jednog šarenila, od mangupa i hohštaplera, preko raznih vetrogonja, šanera, pilićara, do avanturista u najboljem značenju te reči, ali bilo je i ozbiljnih kriminalaca. I čitava ta slika, ne znamo koliko je ispunjena i koliko je obrađena u istraživanjima nekih nauka. Ovde bi se pitala sociologija, ne znamo da li je ona šta na tom planu radila, ali stereotipi koje svi mi imamo u vezi sa tim momcima u inostranstvu našim, koji su iz Srbije davnih godina odlazili, nekako će se uklopiti, bar tako mislimo, u početak ove priče koju je za vas, poštovani gledalci, emisija Fotoskaz danas pripremila. Tako s vremena na vreme
dođemo u priliku da se sretnemo sa ponekim od naših starih znanaca i prijatelja od pre 50 godina, pa i 60 čak, i da, eto, ponešto od toga se i evocira iz davnih vremena, ali i da se ponešto dozna o tome kako je mogla da izgleda karijera tog jednog momka koji nije baš bio, recimo, miran u svoje vreme, kao vrlo mlad, kao junoša, i šta je to njega u tom boljem svetu, tada smo mislili boljem svakako, a u nekim pokazateljima zaista i jeste bivao bolji i bio, šta je to njega tamo čekalo i kako je on mogao da se snalazi. Najpre, evo, ovaj momak se zove Vladimir, kasnije ćemo čuti još nešto od njegovih generalija, ali prvo da znamo, Vladimire, zdravo? Zdravo. Jesi li ti skakao sa ove brane? To pre 45 godina tu. Šta je bilo, lasta ili prelom? Šta je? Sad kažem, ja sam skakao u Moravu pre jedno 45 godina, po današnjim pričanjima još uvijek kažu da sam bio najbolji, da sam najbolje skakao u vodu, ali ima. A ovde kad se zatvori brana, jesi skakao sa ove ili sa one strane? Pa, obično sam skakao sa donje strane. To je onda, je li tako? Na greda, samo neko stane na gredu, da ja vidim gde je ta greda, ja sam skakao sa ovog gornjeg dela. Dobro, skakali su s ove strane, sa druge strane, ali to ne... Je li lasta ili prelom, šta je bilo? Oba dvoje, i prelom i lasta, sve je bilo isto. A jednom si mi pričao da si kao dete skakao u Strugotinu. Tako sam ja naučio da skačem. Lasta u Strugotinu, a gde je to bilo? Bilo kad sam bio klinac u Priboju na Limu, pošto nisam znao da plivam, znači nisam mogao da vežbam u vodi. Koje su tamo reke? Nije Lim, nego... A i Lim, još jedna ima manje. Ne, ima Uvac, ali on je dole niže. Da, malo dalje. Ali ja sam, pošto nisam znao da plivam, znači nisam mogao da skačem u vodu. Pa sam onda lepo, bila je tu pilana, jedna ispod puta su bacali strugotinu, uvek je ta strugotina bila mekana. Rastresita, puna vazduha. Ja se saletim sa obale i tu sam skakao lastu i posle sam naučio. Prvo sam naučio da skačem, a posle sam naučio da plivam. Ali to je divno, zamislite lasta u Piljevinu, u Strugotinu, odlična stvar, to je lačo. Ali sad evo ovako, šta ja znam, čovjek odakle da krene, sretnemo se tako jednom u 50 godina, pa dosta se toga i zaboravilo. Ali evo, kad si ti bio skoro kod Milomira Marića i njegove ćirilice, šta su oni tebe pitali? A ne, ja sam hteo u stvari... Ne, nisi učestvovao, ali šta su oni tebe pitali? Gledam ove emisije tu, tamo, vamo i najviše me intrigiralo Kristijan Golubović, brate, napravili su od tog čoveka da je skoro predsjednik države, to je Kristijan ovo, Kristijan ono. Ljudi, čovek ima 45 godina, 23-24 godine zatvora. Šta ima tu interesantno da se priča? Ja sam imao milione, ne priča se šta si imao, nego šta danas imaš i gdje si proveo tvoj život. Ima jedna stvar. Ja ne znam za koje pare bi odležao godinu ili 2 dana zatvor, ne postoje te pare. Volim da ustanem, da izađem, da se vratim kad hoću, da nema nikakvih... Takav sam, čovjek, volim slobodu. I uopšte ne znam da li se ti slažeš, Vladimire, taj, recimo, Milomir Marić, koji nije naš baš zemljak, jer je u širem smislu iz Milanovca, jel da? Ali ta njegova ćirilica ima neki senzibilitet. Goli život. Da, pa dobro, nema veze, može i goli život, da. Ona ima senzibilitet, znači jedan koji je veoma okrenut, teški kriminal, znači pištolj, nož, ubistvo, robija, a to je nešto malo... Ne, da vam ja nešto kažem. Ko hoće da bude kriminalac, bit će kriminalac, ko će da radi, ko je lenština, on je lenština, kod je skot, to je sve pitanje rođenja, možda malo i uslova u kojima je žive. Socijalna sredina, jes. Sve to važi, ali ja sam išao u emisiju, prvo pitanje što mi je postavio, hteo sam da vidim da idem u emisiju Goli život, prvo pitanje koje mi je postavio, o čemu ja njemu znam da pričam, da li znam da pričam o Ljubi Zemuncu, o Kristijanu Goluboviću, o Čenti, o Arkanu i tako. Ja sam mu prosto rekao, čovječ, ja nisam kod tebe došao da pričam o mrtvim ljudima koji su mrtvi u 30-35 godina, sa po 15 godina robije, ja hoću jednostavno da ispričam moj goli život. Da pričam od detinjstva pa do onog vremena dok
Da li? Evo, Vladimire, ova će emisija u dobroj meri da izađe u susret tvojoj želji, a evo da mi ne bismo pretvorili ovaj naš skaz u priču o nekoj drugoj emisiji, to nam ne pada na pamet, niti nam je to potrebno, zato ćemo, evo, da krenemo, dobar dan, zato ćemo mi sad da nastavimo u našem, kako da kažem, u našoj režiji i našem planu. Ko bi rekao, recimo, da ovaj momak od 72 godine, da prošavši tamo u Francuskoj konkretno, pa možemo da kažemo jedno svojevrsno sito i rešeto, evo ovako bodro izgleda, živahno, sa puno elana, i kad kažemo da je to bila jedna profesija koja nije uobičajena i koja nije tako ni česta, a koja je dosta rizika nosila u sebi, to je samo ovako kao jedna uvertira da intrigu baci vama, poštovani gledalci, a još kud ćete veće intrige kad je ovaj dečko 45. došao na svet, je li tako kad? 45. pravo iz fašističkog logora. To je jedna stvar od kojeg čoveku se na prvi mah možda i kosa diže na glavi, ali evo, čovek koji ima dvojako poreklo, srpsko i rusko, je li tako? Hajdemo, Vladimire, da čujemo bar osnovne podatke o tome. Ti si nastao, znači, tako... Pa, sasvim lako. Šta ćete, moja majka je Ruskinja i ona je branila Leningrad tih godina kad je bila opsada Leningrada i zarobljena je od strane Nemaca. Ona je meni rekla, sine, mene kad su Nemci spasli, odvedli u logor, oni su mene u stvari spasli. Pored onog šta je preživela u Leningradu, tako da je završila u logoru u Nemačkoj i tu je išla kod jednog gazde, su radili ovako, i u tom slučaju dok je radila kod gazde, u isto vreme i moj otac se našao, bio je zarobljen u Sarajevu od strane Nemaca, našao se u istom logoru, radio je kod istog gazde, tu su se on upoznali, znači, srpska posla, znate kakvi smo mi Srbi. Ali vredi, mislim, evo i ovaj čas iskoristiti da se ipak iz jednog pijeteta kaže, taj Leningrad, ta opsada koja je trajala 2,5 godine, gde su milion ljudi do 1,5 miliona je procenat civila da je nastradalo, 300.000 vojnika. To je grad koji je bio potpuno okružen, svaka komunikacija bila presečena, gde su nemački fašisti popunjeni sa raznim divizionima iz pokorenih evropskih zemalja, plus Finci, kao armija regularna, opsadu vršili tokom toliko dugog vremena. Šta da se kaže o jednom tako strašnom istorijskom događaju koji je trajao od 8. septembra do negde, mislim, 18. januara 1944. Znači 41. 1944. To je strahota. O tome, eto, morali smo da i ovakvoj... Moja majka provela 15 mjeseci. Ona je bila, kako si mi ranije govorio, medicinska sestra, ali u nekim okruženjima, u šumama, koje su bile verovatno iza nemačkih položaja. Ne, ili u predstražama. Bila je ona u šumi ispred Leningrada, ona je bila u odbrani. A da. Je bila, pa pobegli bi oni taj su mogli. To je čudo kako je taj grad uopšte živeo. Majka rekla, sine, najstrašnija stvar u životu je glad. A ja sam glad osjetio, znam šta znači glad, znam šta je spavanje na ulici i apsolutno mogu da razumem ljude koji kaže gladan sam i ovo, to glad zbilja mogu da razumem. Pariz godina 1970. kad? 70. godina. Tada Fellini snima Casanova 70, izvrstan film, ali tebi, Boga mi, Pariz ostao u teškoj uspomeni. Pa, najkraći period, ali... Meni lično to je prekretnica u životu, to je najteži moment u mom životu. Znate, vi kad spavate u decembru u jednim pantalonama i u košulju na rešetkama od metroa, sa 10 jer je malo toplo od ozdo, jel? Da, od ozdo izlazi topao vazduh, ali zato od ozdo kisnete i mokriste. Pa se okreneš, pa sušiš, spavaš 3-4 sata. A glad? Glad. Šta je to? Se navikne čovjek, mislim, ideš, haluciniraš, čini se da ti pričaju ljudi. Gladan si. Dođeš li u iskušenje da ukradeš nešto? Pa jesam, pokušao sam da ukradem. Jesam 2 puta ukrao jabuku, ali to je bilo na bežanju u trku, ovako. A nije sramota reći? Pa ne krijem ja uopšte. Nije to sramota. Ali zato se sećam, nikad zaboraviti neću, htio sam da ukradem
kesicu kikirikija koja je stajala ispred prodavnice, ovako stajalo je sa voćem i ovo ono, i gledam ja onu kesicu i kažem, ima više kesica, pomislim ja, kažem, brate, ovo je verovatno, možda su vezani, ma nisu. Zaletim se, drpim kesicu, trči 15 kesica iza mene ko zmija ovako, pobegao sam. Pošto u taj kvart nisam više ni išao. Ali kako si se izvukao iz te nezahvalne situacije? Hajmo malo da hodamo. A to je već moja čista sreća. Idem, otkako sam tamo u delu gde je Bulevar Saint-Germain, Saint-Michel, ima jedan kafić u kojem se skupljaju naši, mislim, ljudi, ima jedno 10-15 koji dolaze tu, igraju fliper, piju i tako te stvari, i ja to ulazim ponekad, pokušam da se obratim, a niko ne vraća pažnju na mene. Znate vi što znači ono čovek, tuga od čoveka, spavao si negde na ulici, spavao si 3-4 sata, nigde ne možeš da uđeš, ni u jedan kafe da bi nešto ostao, jer te odmah pitaš šta ćeš, izbacete napolje. Niko da ti uzme orah iz ruke. Tako da sam ja po ceo dan praktično na onoj ulici, negde nekad sednem na neku rešetku da se malo ogrejem i tako te stvari. Ja kažem ne, to je prekretnica, mogu da mi pričaju ko šta hoće u životu, onaj ko nije odgladovo. Taj nema pojma. I koji nije spavao ovako na ulici, taj ne može da mi priča nešto da mu je bilo teško u životu. Kad on meni kaže ja ne bi jeo leba, a ne bi ostavio cigaru, ne bi ja njemu dao ništa da jede mjesec dana, pa neka puši 5 paklica cigaru, pa da dođem za mjesec dana da ga pitam. Ja to tako gledam, sad svako svoj život uzima kako hoćeš. Ima klasična priča, jedna vezana za naše momke, evo konkretno u Parizu. Svi su se oprobali ili kao krojači ili kao radnici na građevini. Je li tačno? Pa dobro, ja jesam mene u stvari, evo ljudi mogu da kažem, ja jesam u Čačku, me znaju i sve, ja jesam onako što na um, ja na drum, volim da se zezam, hoću da pomognem ljudima i sve što hoćete, ali meni je u Parizu pomogao Hrvat i ja evo, i sad kažem otvoreno, kunem se u decu, ja tog čovjeka nikad nisam video. Da mi sutra kažu da za njegovu operaciju treba 50-100.000 eura, ja prodajem moj stan u Francuskoj i dajem tom čovjeku. On je meni sve učinio u životu. To je stvar koja se ne može da zaboravi, to ti je tako i to ti je. Pa je li to onaj Lovro što si mi pričao? Da, to je jedan čovjek koji je bio u Australiji, uhvatio ženu u neverstvu, ubio je ženu, izbacili su ga, vratio se u Francuskoj, bio je u legiji stranaca, i posle legije, radio je na gradilištu, čuvao je to gradilište i u tom kafiću taj dan kad sam ušao, on mi se obratio, pitao da sam Jugosloven, rekao sam da jesam, ponudio mu piće, bila su neka kuvana jaja na baru, ja sam rekao da li mogu jaje da pojedem, platio mi je jaje i rekao mi da radi na jednom gradilištu kao fizički radnik, ali na gradilištu ima sređenu sobu u kojoj on spava, znači toplo. On je tebe primio? Da. I odveo me na gradilište, spremio je nešto da jedem, donio je neka kriljca, ispekao, ja sam jedno kriljce pojeo, toliko je bilo to skupljeno sve u stomaku. Nisi ni mogao više? Nisam mogao više da pojedem. I onda je tu sam prespavao i pitao je gazda da me zaposli, od ponedeljka sam počeo da radim, zbilja je bilo mešanje betona na ruke, nošenje na 4. sprat u 2 kante. I šta ćete da promenimo vizuru, neka sada kamera gleda nas i dan je takav da može. I tako da on je meni spremio i tu je počeo sam tu da radim, ne mogu da kažem, ima zbilja, gazda je bio Italijan, je bio jedan koji mi je plaćao 175 franaka nedeljno, to je bilo jako solidno, tako da sam ja spremao hranu na ovome, dok smo radili spremao. Da, na primusu, na nečemu. Kada je mene Lovro pokupio taj dan, ja sam imao 67 kila, na 1,86 m visine. Ja sam imao normalno 18-19 kila, koje je manje nego što sam trebao da imam prema prirodnoj visini. Međutim, kroz 3 meseca, šta si ti? 3 meseca kasnije ja sam se ugojio, došao sam na 82-3 kila. A snaga? Čekajte, radite ceo dan, radite na gradilištu, kakva snaga, vučem krede, dižem kamenje,
mislim, mogao sam da dignem 100 kila, činilo mi se ovako, mislim, bio. Ima jedna druga stvar, svaki put posle posla išao sam na bazen, gde sam obično plivao po 1 sat, malo sam skakao, volio sam da skačem i tako je to. I posle 3 meseca, kad sam se ja, ono što kažu, kovarno, malo počeo da ličim na čoveka, rekao sam tom istom Lovru, idi Lovru u taj kafić gde su ti naši ljudi, kao ne poznajemo se. I ja sam stigao, on je bio za barom, pošto je Hrvat, ova naša dijaspora, ti tamo vamo, znate kakvi smo mi Srbi, podjebavaju ga zato što je Hrvat i ovo ono. Ja sam njemu prišao, kao ne poznajem ga i pitao sam da li je Jugosloven. On kaže, jeste, ja mu ponudim piće i tada su ovi naši, a lepo sam obučen, zbilja lepo obučen. Imao si i novca i sve. Ne, nego kupio sam i imao sam negde oko 1200-300 franaka u džepu, to je bilo normalno 2 mesečne plate. Da, to su novi Franci. Ja pred njima da oni vide, naprijed naručuju, on je rekao da pije neko vince, ja sam rekao gazi da mu da 1 flašu vina i onda sam izvadio pare da platim. Oni su, kad su vidjeli to, odmah su prišli, počelo je tapšanje, ti odakle sam rekao da sam Srbin iz Čačka, odmah naše gore list, pa šta radi zemljak, pa ovo ono. Pustio ih ja, oni onako pričaju, jebi ga Bože. Pitam ja, čekaj, koje smo mi gore list? Pa kaže, pa ti, ja kažem, a gde ste vi bili pre 3 meseca? Ja njima kažem, pa ljudi, znate li vi mene da sam vaše gore list? Pa ne. Ja kažem, pogledajte bolje, kaže, svi me gledaju, niko ništa. Ja kažem, pre 3 meseca sam ja bio ovde u jednoj crvenoj košulji, crvenim pantalonama. Nisam bio ničije gore list. A sad, vidim neki među vama nešto drkaju ovog Hrvata. Da. Pa bi voleo da mu neko nešto kaže predamnom, a vi ako imate nešto, zato što branim Hrvata, ja sam izašao napolje, otvorio vrata, rekao sam neka izađe. Ja mislim da mi je to najveća žalost što zbilja nisu izašli. Taj dan sam mogao da poginem, potuko bi se s njima, jer ja posle toga sam rekao 2 Srbina mogu da se slože jedino kad se dogovaraju kako će da izvaćare 3. Srbina, a dok se to dogovaraju svaki u svojoj glavi misli kako će jedan drugog da zavrne. Vladimire, tamo su Srbi, koliko smo mi dočuli i koliko smo iz našeg iskustva mogli da spoznamo, bili ne na baš nekom dobrom glasu. Kad kaže Jugović i Pariz 70. godina, u stvari, dobro, ja sam u Parizu bio, to radio sam gradilište, posle toga sam se vratio u Sošo, u Peugeot sam radio 2 meseca i otišao sam u Strasburg, gde sam prvo počeo da radim u jednom restoranu, pravo sam suđe, mada je u to vreme u Čačku, tamo je bilo 4-5 momaka iz Čačka odavde, koji su, mislim, malo su stariji od mene, tako da sam tu počeo da radim kao pranje suđa, onda tu... Dobro, vratit ćemo se mi na to. Ali reci nam, evo, da bismo mogli sliku bolje da sastavimo. Ti si ovde jedan nemiran momčić koji se doselio negde krajem 50. godina u Čačak. 58. godine. Da, 58. iz Priboja. I odmah si se ovako pokazao i pročuo kao dosta nestašan, nemiran i neustrašiv. A nije to pitanje, nego ja to imam nešto od mog oca. Meni su rekli u Priboju tu 64. 65. godine, radio sam u jednoj firmi dole, radnik me pitao odakle sam, kažem odatle, on me pitao pa čiji sam ja, kad sam rekao ko mi je otac, oni su se uvatio se čovjek za glavu, kaže ti si Andrin sin, kaže sinko tvoj ćale pre rata, ono, kad imao 20 godina, kaže, nije moglo da prođe prelo, sjelo, igranka i dvašala, ako je neko imao frku, to je on. To ja imam... Znači imaš gen. Pa da je moja majka meni rekla da je on i u Nemačkoj glavnog šefa koji je bio radnicima, bio jedan Nemac, zato što je nešto maltretirao Kevu, on ga je izbao vilama i hteo je da ga ubije. Kažu, Čale je bio onako drčan, nije dao na sebe i to ti je i... Kratko si radio. Ja ono lično što kažem, ko se posvađa sa mnom ne valja, ali brate, ima drugo pravilo, nije sramota dobiti batine, sramota je ne potući se, pa neka me izgazi, neka ovo i da ponovo sutra dođe, ja se ponovo pobijem, pa kome dosadi, ali jebi ga, ja tako gledam. Ti imaš doktrinu koja je takva? Ne, to je genetski. Da. To se ne uči, ono da oprostim ja, ko je... takav, on je takav, ko je
ne možemo svi da budemo ni fudbaleri, ni lopovi, ni džeparoši, to ti je. Dobro si to rekao, evo kako si to tačno rekao. Na ovoj, recimo, čačanskoj kaldrmi ili na ovim prašnjavim nekada putevima prigradskim, ti se sećaš toga, mi smo kao dečaci učili da primamo udarce, ponekad i da zadamo i tako dalje. E sad, tačno je to, neko tome nije ni privirio. Imalo je i takvih momaka. Imalo je koji su puki kursisti bili, ali slabiji kursisti. Ima koji su postali majstori toga, od tog zanata, i koji su važili tabadžije, šibadžije i šta ja znam, i koji su to doktorirali. Kad su otišli u inostranstvo, to je moglo i da im vredi. Evo u tvom slučaju. A znate, nije to bilo, ovako je to bilo. Ja sam znači imao to, ali ja na primjer već, ja sam počeo na primjer malo ozbiljnije nešto da kažem, u stvari ja u Čačku imam 3-4 tuče, uvek je bilo sa dvojicom ili trojicom. To imam u stvari 1, 2, 3 tuče koje se sećam, po 2 čoveka su bila, to nije bila čak ni tuča, to je bilo 2 nokauta, padanje i ništa. Sad ja jednostavno ne kažem uopšte da sam jači bio njih, ali znate šta, kad su dvojica i trojica, ne čekaš da te napadnu, napadaš prvi. I znači u momentu kad osjetim da sam ugrožen, uopšte tada sam, a Bože, ima i nešto, znao sam da udarim, a zbilja desnom rukom sam, koliko znam, mogo sam da oborim 90-100 kila s tom desnom rukom, mada nisam mogao da uradim nikad 5 sklekova u životu. Da, to je jedan paradoks. To je nešto što se ima i nema, to ne može da te nauči. Možeš ti da bilduješ koliko ti kurac hoće, ali to je... Ali bio si ti bokser, Dobro, ja sam boksovo sam ja, išao sam nešto u Partizan, u Zvezdu. Beogradski klubovi, Partizan, i tu sam prvi tren kad sam dolazio, odmah sam tražio s nekim da sparingujem i uvijek se završilo da su svi dobili batine. Mada ja nisam učio toliko da boksem, imao sam nešto što se ne uči. To se ne može da nauči, to se ima, onaj osjećaj kad ćeš da budeš napadnut, imao sam brzinu, imao sam oko, mora čovjek da udari 5 puta da bi mene jednom pogodio. To se ne uči. Lorsque nous étions encore enfants, sur le chemin de Bruyère, tout le long de la rivière, on cueillait la mirabelle sous le nez des tourterelles. Anton, Yvon, Boris et moi, Rebecca, Paula, Johanna et moi. Le dimanche pour aller danser, on mettait tous nos souliers dans le même panier. Et pour pas les abîmer, on allait au bal à pied. Anton, Yvon, Boris et moi, Rebecca, Paula, Johanna et moi. Anton, Yvon, Boris et moi, Rebecca, Paula, Johanna et moi. Ça compliquait bien un peu la vie, 3 garçons pour 4 filles, on était tous amoureux, toi de moi et moi de lui, l'une hier, l'autre aujourd'hui. Anton, Yvon, Boris et moi, Rebecca, Paula, Johanna et moi. Dire qu'au moment de se marier, on est tous allés chercher ailleurs ce que l'on avait à portée de notre main. On a quitté les copains, Anton, Yvon, Boris et moi, Rebecca, Paula, Johanna et moi. Fotoskaz. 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 U Domu kulture knjižara reči. Odličnim knjigama krepi i leči. Fotoskaz. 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 Autoplac Metrokar 032 iz Čačka se bavi uvozom i prodajom polovnih automobila iz Italije.
U ponudi imamo automobile svih poznatih svjetskih proizvođača. Naša vozila krasi izuzetan kvalitet i povoljna cena. Ovom prilikom se zahvaljujemo našim kupcima na ukazanom poverenju, a nove kupce pozivamo da se uvere u kvalitet naših vozila. Autoplac Metrokar 032. Fotoskaz. Fotoskaz. Fotokopirnica Student Bate Jankovića 21. Kopiramo i štampamo dokumenta, skripta, flajere i šta god treba. Inače, naše cene su najpovoljnije u gradu. A za đake i studente uvek dajemo dodatni popust. Ova kopirnica odlično radi. Fotoskaz. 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 Nisi basao, nisi skito, lako si našao butik Vito. Odela muška i odeća ženska, nema tu nijedna greška. U butiku Vito možete kupiti po želji i sašiti po meri. Ja sam krojač iz Pariza i znam da je Vito vrh. Fotoskaz.